Zahvaljujem. Nezahvalno je govoriti posle gradonačelnika, naročito kada je reč o onome koji ne odlazi, nego koji će još dugo godina upravljati gradom, ali potrudit ćemo se da zadatak izvršimo. Kulturni centar Novog Sada i moja malenkost najtoplije preporučuje knjigu Zapis na stubu Jerusalimskom i to je moja osnovna misija danas. Možemo da govorimo o knjizi i Miroslav će izneti kritički sud žirija, ali ja apelujem i na stare, i na sredovečne, i na mlade da pročitaju ovu knjigu, jer posle nje neće ostati isti. Poneki ateista možda će se okrenuti ka bogoljublju, poneki vernik će shvatiti da je previše slab u svojim molitvama, a mnogi će poželeti da se utvrde u veri u najširem smislu i zato je ovo umetničko delo od izuzetne važnosti. Želim nešto o tome što se može videti i na obodima knjige. Sam početak biografije je impresivan, istorijski, poetski, kako god hoćete. Kaže Selimir Radulović, rođen na Cetinju. Pa sam hteo da pitam Selimira što se hvali u ovoj biografiji. Pa svi smo mi rođeni na Cetinju. Miroslav je rođen na Cetinju, i ja, i Milan Đurić. Tamo gde je kolevka srpstva, gde je pisana, gde je štampana prva knjiga u južnih Slovena, tamo gde stoluje i sada vladika Rade, otac svih pesnika, Petar Petrović Njegoš, tamo smo se svi rodili, a ne samo Selimir. Tamo gde je pod dno Cetinja se rodio serdar Janko Vukotić, komandant Mojkovačke bitke, koji je jedna od ključnih ličnosti da se spasi srpska vojska u Prvom svetskom ratu, tamo smo se svi rodili. Tamo gde je Danilo Kiš smatrao da mu je najmanje pola otadžbine, ako ne i više, tamo smo se svi rodili. I poštovani Selimire, to što vi sad mislite dok ja ovo govorim, da je sve to divno, ali da ima mnogo mutnih voda, da ima mnogo stvari koje su ružne i da ima bratomržnje i mutnih potoka i potočića, sve je to prolazno, kao što je i svaka bolest prolazna. A slavna dela, velika dela ostaju, tako da danas, a ovo će ići i na YouTube i širom planete, želim još jednom da naglasim, svi smo mi sa Cetinja. I da ne bih krao vreme, poštovani gospodine Đuriću, kad smo već kod vere i ostalih stvari, ja vidim da ste izloženi mnogim pritiscima i mutnim potocima tamo gde ste vi odrastali i mnogi naši prijatelji u ovoj sali. Ma šta košta da košta, a znam da će i Selimir i Miroslav to podržati i čuće to i naš vladika Bački. Ako je negde mesto bogomolji i Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ako je negde mesto i memorijalnom centru i pijetetu, onda je to tamo pored štranda, onda je to na limanu. I brutalno lažu svi oni koji kažu da će ljudi u kupaćim gaćama da prolaze, a da tamo nije mesto crkvi, jer svako od vas, a verujem da je 70% ljudi u ovoj sali bilo na moru u Grčkoj, ne crkve, nego one kapelice gde možete da uđete lično, privatno, da se pomolite, pa uz samu obalu, na svakom mestu su bogomolje u Grčkoj. A kad smo već kod Cetinja, jedna od najlepših plaža Perazića Do na Budvanskoj rivijeri, znate li šta je iznad Perazića Dola? Manastir Reževići, dame i gospodo. Tu sam lično gledao, dva leta sam tamo cela proveo, turiste koji se obuku pristojno, Nemce, Engleze, Holanđane, obuku se pristojno, uđu u manastir Reževići, upoznaju se sa kulturno-istorijskim značenjem i znamenitostima, izađu, obuku se i idu na more. Prema tome, 279 građana koje poštujemo i cenimo i volimo, komšija Milanovih, a delimično i mojih i mnogih od nas, ne mogu biti merilo i lakmus papir. Ako neki je zadatak naše generacije, misija naše generacije, to je da otrgnemo od zaborava mučenike srpske, jevrejske, romske i drugih nacionalnosti koji su stradali u raciji, a to će se najbolje postići izgradnjom crkve koju je gradonačelnik podržao. Sve to ima veze i sa zapisima na stubu Jerusalimskom. Svako dobro, hvala.